svi. Dobar dan svima, košarkaši Partizana NTS danas putuju u Laktaše gde ih očekuje završeni turnir ABA Lige. O predstojećem polufinalnom susretu i očekivanjima od završnog turnira s vama će razgovarati kapitan Partizana Vladimir Lučić i trener Duško Vujošević. Vladimir, izvoli. Samo je trener što Vlada kaže, ja bih da vam se još jednom izvinem za ovo zakašnjenje, jer prosto trening je trajao nešto duže nego što smo predvidjeli dane pred putovanje, neke stvari ne možemo da obavimo na gostujućem terenu i morali smo da prođemo kroz neke stvari ovde. Pred nama je vrlo važan period, borba za trofej Jadranske lige. Očekuje nas vrlo teška utakmica protiv prvoplasirane ekipe iz regularnog dela i domaćina Final Fora. Opet imamo šansu i da ostvarimo neki naš primarni cilj, a to je igranje i da obezbedimo, to jest igranje u Evroligi naredne godine. I sigurno da ćemo dati sve od sebe da uspemo prvo u tome, a ako dođe do toga i da napadnemo trofej. Hvala, Vladimir. Gospodine Vujošević, izvolite. Mislim da je moment malo da se setimo početka sezone, nekih prognoza i procena koje su tad date i u odnosu na to da više ovo nije ni prolazno vreme, nego dolaze ključni momenti ove sezone. Znači, kad se sakupila ova ekipa i praktično kad smo ušli ovu sezonu, mi smo davali neka velika obećanja. Rekli smo da obećavamo mnogo rada i znoja i da se radi u jednom veoma talentovanom timu koji imamo obavezu da podignemo i naravno ne praveći sebi od njihove mladosti, od toga što je to novi tim i celokupne neke situacije u kojoj se klub nalazi, nikakvu amnestiju od obaveze da se i prave rezultati, imajući jasno u vidu šta nam je u prvom planu. Mislim da smo jako mnogo radili, da je jako mnogo znoja proliveno i ja vam nekoliko puta kažem da je trening košarkaški, odnosno sportski, alhemijski proces u kojem se znoj pretvara u zlato. I stvarno smo, kad je u pitanju neki rad, to obećanje potpuno ispunili. Mislim da je ova ekipa pokazala svoj potencijal, da je normalno bilo, kao i kod mlade ekipe, svake dosta oscilacija i da u pojedinim momentima je prikazan čak i neki top viši od mog nekog očekivanja i predviđanja, a Boga mi u pojedinim momentima su ti padovi bili ispod nekog minimuma koji sam predviđao da ekipa može da isto bude neko njeno lice. Međutim, ono što je neosporno, ona je pokazala stvarno veliki prostor za napredak, a koliki je potencijal te ekipe, tek ćete da vidite ukoliko klub zajedno s onima koji u ovoj zemlji treba se brinu da spreče odliv talenata, mozgova i tako dalje, ukoliko se to obezbedi, onda ćete vidjeti koliki je potencijal ovoga tima. Idemo u Laktaš. Znači, s jedne strane, sigurno da je Igo Kea kao pobednik regularnog dela sezone stekla neko moralno pravo da bude organizator play-off. Nije mi jasno zbog čega, kada to već nije po automatizmu, taj play-off nije organizovan u Beogradu. Gde su dve ekipe iz Beograda, znači to dve ekipe koje imaju najveći broj iracionalnih navijača, stekli pravo da se u tom play-offu bore za što je moguće bolji plasman, pa samim tim i obezbeđeno učešće u Euroligi. To su Crvena zvezda i Partizan. I nije mi jasno kako ta dva kluba i grad nisu pokazali veći interes od Laktaša da se play-off organizuje u Beogradu. Jer
sigurno da bi šanse oba kluba bile značajno veće da su domaćini u tome play-off. Kad znamo da je to dobar plasman obezveđivo i sledeće godine učešće u Euroligi, znači da malo ima interesa raznih struktura koje se bave sportom da beogradski klubovi igraju sledeće godine Euroligu. Ili ne malo, nego da je očigledno nesrazmera između spremnosti da se pomogne da se taj uspeh napravi, kao i nekih zahteva da se uspeh napravi. Znamo situaciju kad je u pitanju Jadranska liga, da su propozicije takmičenja bile takve da pobednik toga regularnog dela ima pravo za automatsko plasiranje za Euroligu. I time je, što je došlo do promene u tumačenju tog propisa, i je oštećen. Mi nismo za to krivi, nego smo žrtve toga. Jer igrajući protiv Igokeje, verovatno ne bi igrali u Laktašima da su oni već obezbedili plasman u Euroligi. I sigurno bi oni bili manje motivisani u toj utakmici nego što će biti ovako kad se osjećaju oni kao žrtve i kao imaju obavezu koliko hoće da dođu do prava da igraju u Euroligu uz ove ostale uslove koje treba da ispune, da moraju da dobiju tu utakmicu. Tako, Partizan zaista ništa nije kriv što je do toga došlo i kažem da smo u nekom smislu i mi žrtve isto takvog propisa jer su naterale praktično Igokeju da se kandiduje za i da bude organizator Final Foura s jedne strane, možda bi u drugoj situaciji bio u Skoplju, ne znam šta se pominjalo, Kragujevac koji ima veliku, pokazuje da obezbeđuje veliku sigurnost kad su organizacije ovih završnih takmičenja u pitanju i sve. Ali uglavnom Beograd i u toj opciji nije bio neko ko je dominirao kao sledeće neko rešenje. Jako mi je žao zbog toga. Mislim, ne smatram to samo greška Beograda, smatram i onih struktura koje treba se bave sportom u Beogradu, nego i klubova Zvezde i Partizana, ali to je tako. I ono jedino što stvarno ne želim da se prikaže da smo mi neko ko je to izazvao, ko od toga profitira na bilo koji način, kažem, upravo da je istina suprotno toga. Što se tiče nekih drugih stvari, zdravstveni bilten. Dobar, ima nekih sitnih, malih povreda koje su sasvim normalne za ovo doba sezone, za bavljenje sportom. Jedina ozbiljnija povreda koja je već duže vreme prisutna, to su problemi koje Čakarević ima sa hrskavicama kolena, ali i on će biti u timu, ali nije u nekoj punoj formi. Iako nije spadao u početku u osnovne igrače, sigurno bi bio neko ko igra puno više nego što igra sad, da nema takav problem kakav ima sa hrskavicama kolena. Što se tiče ostalih stvari, moram da kažem da, nažalost, kad je u pitanju finansijska situacija, ništa se nije promenilo. Da su ovi momci neredovno plaćeni, da to što su plaćeni toliko koliko su plaćeni, da imamo da zahvalimo sponzorima, znači koja su ova državna preduzeća ili kako se to sad zove, kako se zove, javna preduzeća, i njima se i ovaj put zahvaljujemo, a to je Telekom, to je NIS i Dunav osiguranje, međutim, van toga zaista ništa se nije promenilo od one situacije kad ovo liči više na svakodnevnu jadikovku, ali moram da obavestim da je situacija takva da su igrači primili 4 plate, a četvorica i petu. I da je to, ovo naglašavam pre svega zbog toga
nije to neka nova situacija, možda ove godine teže nego što je bilo ranijih godina, ali uvek su bili veliki problemi, da ne ispadne da je sad to isključivo vezano za neku novu vlast. Možda kažem da je nešto gora situacija nego što je bila prethodnih godina, ali uvek je Partizan imao probleme sa finansiranjem i nažalost kod nas, za razliku od nekih drugih, rezultati koji se postižu ne obezbeđuju i nisu srazmerni nekim finansijskim prilikama u kojim klubovi funkcionišu. Jednostavno, neki klubovi, bez obzira na rezultate koje prave, imaju puno bolje te neke finansijske uslove. Tako da, mi imamo, kažem, svi vidim po štampi pričaju o pritisima koje imaju razno razne ekipe, koje se, razno razne pritiske u stvari koje imaju ekipe koje učestvuju na Final Fouru. Pa normalno mi imamo neke te svoje pritiske, kažem, kad u pitanju te plate, osnovna opasnost, kad u pitanju ovaj tim je što praktično igrači mogu da izađu iz ugovora i samo neki njihov karakter, sigurno i neki kvalitet rada i vezanost za klub ih sprečavaju, znači neke te moralne obaveze i neki motivi koji su sportski, košarkaški, da se ponašaju kao da su plaćeni akontacijono, a ne unapred, a ne da se imaju ovakvi zaostaci, ali postoji naravno velika opasnost, jer cel smisao ovoga koncepta je bio da se ova ekipa razvija postepeno, da ostane duže vremena zajedno, a da bi to moglo da se desi, moraju da se obezbede uslovi da su finansijska ta potraživanja regulisan. Sad kažem da moguće da je neko svestan potencijala, verovatno sad svi svesni potencijala ove ekipe i da nema interese da ona ostane duže vremena zajedno i da ovdje ispolji taj potencijal, mislim da bi svima koji vole košarku bilo bolje da gledaju jednu kvalitetnu košarku ovde, da bi to i kad u pitanju konkurencija podizalo motivi sa neke druge strane i mene zaista ne interesuje koliko drugi imaju para i koliko je to srazmjerno nekim rezultatima, ali je žalosno da nove rezultate i potencijal koji ima Partizan stalno kukamo kad u pitanju taj neki finansijski deo i što se toga tiče mi u toj atmosferi idemo u Laktaše, znači veoma ovako orni, puni entuzijazma, uprkos. Ili zaverenički, a mislim da se zaverenika u svim oblastima ljudi opravdano plaše. Znači, mi imamo taj pritisak, ali da se zna da, i mislim da se vidi i na osnovu onoga što je bilo do sad, da je Partizan napravljen iz jednog komada kao opruga, što je pritisak jači, to se više odskače. Što se pritisne jače, više se odskače. Tako da, eto, mislim, ako imate neka još pitanja, mi smo tu spremni da odgovaramo, ali mislim da smo dosta detaljno izvestili o nekoj situaciji u kojoj se nalazimo i iz koje idemo u Laktaš. Hvala, vaše pitanje, izvolite i za kapitena i za trenera, samo se predstavite, molim. Aleksandar Samarković, naše novi. Evo, prvo za trenera pitanje, sad ne znam ono što se ovo vaše izlaganje, koliko to pitanje prije odnao, ali negdje iz vaš tima s kojim igrate u četvrtak iz Vukeja, negdje je čudao ta informacija da će zaista dobro nagraditi igrača, to su preko 20.000 eura za igrača, ako se prođe Partizan. Pa sam onda negdje to pitam da li je možda Partizan predvideo neku stimulaciju, evo sad ste vi već rekli da je situacija kakva je, pa ne znam koliko to uopšte sad ima moje pitanje smisla. Pa vidite sami koliko ima smisla, znači obrat
obračuni s Parama su, spadaju u mafijaške obračune. Al Capone kad su kapsili je zato što nije platio porez, je tako? I ovim ljudima i meni oni nemaju, a ja bih platio 20.000 da prođu. Ali, kaže vam, ono, prosto malo čovjeka, mislim, svako i od ovih momaka je tako nekog karaktera i ja ih učim da kroz život prolaze bez obzira na udarce koji padaju sa svih strana uspravno. Ali volili bismo da se sa svima nosimo ravnopravno, a ne da moramo da boksujemo s jednom rukom vezanom. Sljedeće pitanje je vam. Bilo nešto žurnal, konkretno UK malo. Šta je to čini toliko jako da je sve ovo prvo mesto? Pa je sama ta činjenica o osvajanju prvog mesta, jer smo svi dugo mislili da to prvo mesto obezbeđuje direktan plasman u Euroligu. Pa je znači imalo i tu vrstu specifične težine. Govori koliki su uspeh oni napravili. Da taj uspeh je, su zaslužni pre svega igrači, stručni štab, normalno jedan klub koji je organizovan. Napravili su ekipu od kvalitetnih igrača, gde većina nije osvajala neke trofeje tokom karijere i oni su toga jako željni. Pokazalo se da su jako dobri ljudi koji imaju ne samo individualne kvalitete, nego su prosto i grupa koja zajedno izvanredno funkcioniše i sigurno to zasluga, kažem, i stručnog štaba, trenera Vajića, a naravno i cijelog kluba koji je obezbedio i ovim teškim vremenima finansijskog funkcionisanja i druge uslove za rad toga tipa. Znači, u početku je to bilo i neko malo podcenjivanje od protivničkih ekipa, međutim, ubrzo smo svi postali svesni njihove snage i jačine i oni taj rezultat su napravili. Znate, u sportu možete da igrate preko veze, ali ne možete da igrate dobro preko veze. Ili možete da učestvujete u nekom takmičenju ili vam neko nešto namješta, ali možete da budete prvi. Sport je što se toga tiče najpošteniji i najpravedniji. Tako da su oni pokazali pre svega da su u stanju da se svi stave u funkciju kolektiva, da igraju za tim, da igraju odbranu, da nema nikoga koji iskače iz sistema, a da pri tome nisu tu podređeni sistemu jer nemaju individualnih kvaliteta, nego jer imaju individualne kvalitete, a imaju i zrelost ljudsku i igračku da žele da naprave timski rezultat. Stvarno su mislim, glupo je trošiti reči neke pohvale na ono što su napravili tokom sezone i da ne naprave nikakav rezultat dalje iza toga. Napravili su najveći uspeh od svih ekipa koje su učestvovale u ovom takmičenju u odnosu, neću da kažem, na neki individualni kvalitet, mislim da je i to bilo nešto podcenjeno, nego u odnosu na predviđanja koja su bili pre početka sezona. Znači, igraju dobro, igraju timski, imaju pojedinačni kvalitet, ali pre svega on je multiplikovan za kvalitet saradnje koja nije mala. I to je zasluga, kažem, i stručnog štaba i tih igrača koji su dugo igrali košarku i stekli jedno iskustvo šta je potrebno sve da se proguta i izdrži u funkciju tima da bi se napravio neki timski rezultat i uspjeh. Hvala, sljedeći pitanje. Hvala, Lazarević, MVP portal. Da li smatrate da je Partizan u prednosti u odnosu na Igokeu, možda u smislu nekog iskustva, jer ste i vi kao trener i klub često bili u situacijama da igrate završnicu?
Pa ne igraju ni trener, ni klub, nego igraju igrači što tiče iskustva, oni su u prednosti. Mislim, igra pomalo. Kad počne utakmica, najvažniji je igrač. Prema tome je tu, ako je u pitanju iskustvo, jasno je da je ono na strani gokeje. Partizan ima jako mlad tim. Vjerovatno se na ovim prostorima, a da se bori za trofeje, takav tim tako mlad nije odavno sastavio, ne znam da si ikad sastavio. Sam govorio neke američke statistike, da kad se izvrši smena generacije u NBA ekipama i kad se izađe iz kruga za play-off po statistikama koje tamo se prave, 7 godina je potrebno da se ponovo napravi kvalitet i iskustvo koje donosi play-off takmičenje. Mi smo to normalno ubrzali i zahvaljujući pre svega karakteru i talentu ovih igrača i nekoj količini rada koje je uloženo, ali kad je u pitanju iskustvo, apsolutno je svima jasno da su oni tu prednost kad je u pitanju iskustvo. S obzirom na ulogu polufinala, da li psihološki teže igrati polufinale koje garantuje Euroligu ili final? Specifična situacija u odnosu na sve prethodne godine. Pa možda polufinale, dok se ne dođe do finala, da je teže finale. Uvijek je sljedeća utakmica onako najvažnija i ja sam rekao da smo mi navikli da ostanemo uspravni pod pritiskom koji nisu mali i sa raznih strana su. Kako se osjećaš sada i fizički, i iz povrede i generalno? Dobro, zdrav sam i nadam se da ću pružiti bolje partije nego ova prethodna dva kola i da ću pomoći ekipi kao što sam to radio pre same povrede. Hvala. Izvolite, Dragan Tomašević. Gotovo.